da su predstavnici Ministarstva poljoprivrede i ostali nadležni vladi Srbije ispoštovali ranije data obećanja i da nisu gurali probleme pod tepih. Protesti i blokade mostova i saobraćajnica traktorima sredinom maja im se sigurno ne bi desili, već bi se rešenja tražila u kabinetu vlade Srbije. Izjavio je za našu emisiju jedan od učesnika svih pregovora, Miroslav Matković iz Male Bosne, nadomak Subotice. Vlada nas ne shvata ozbiljno. Oni misle da mi se tako žalimo kao samo da nama uvijek nešto nije dobro, a mi stalno pokušavamo da ukažemo da vlasti koji su, da skrenemo pažnju da je stvarno srpski seljak u problemu. Mi ovo tražimo sa njima da se pregovore već pola godine. Znači, nije ovo, ovo je samo nastavak od prošle godine. Znači, od 2022. je ovo samo nastavak. A jednostavno država zna da mi moramo da odemo na njive. Prošle godine su nas pustili 10 dana da budemo. A ove godine, evo, 5 dana, jednostavno smo se povukli, mi moramo, žetva će uskoro da krene, mora polivanje kukuruza, znači, polivanje pšenice. Znači, ovo je samo nastavak od prošle godine. Koristeći se metaforama, Matković je trenutnu situaciju u domaćem agraru uporedio sa švajcarskim sirom, koji je, kako je rekao, bušan na više mesta, baš kao i poljoprivredni sektor. Ali su poljoprivrednici uspeli da se oslobode iz mišolovke u kojoj su bili zarobljeni decenijama i borit će se za dalje poboljšanje svog statusa. Država stalno gasi požare, evo, i ponovo je ugasila požar. Ovo što smo mi uradili sa sporazumom, to je samo da se ugasi požar. I tu se pojavljaju još 500 novih problema, ali jednostavno mora da se nekako, da se krene korak napred. Svojevrsnim uspehom smatraju i to što su uspjeli da ostanu imuni na brojne političke provokacije, pretnje, provere pojedinih članova od strane obaveštajnih službi, ali i pokušaja miniranja postignutog sporazuma koji su najavili predstavnici dvaju udruženja koja nisu učestvovala u pregovorima. Kako ističe Miroslav, oni su tokom protesta mirno sedeli u sobnim foteljama čekajući ishod i epilog pregovora, a aktivirali su se tek nakon povlačenja traktora sa ulica. Meni je jako čudno zašto se sad kad se ovo sve završilo, sad se oglasuju preko medija. Inače, oni su bili isto svi pozvani na sastanak i deo tih udruženja koji sad ovih hoću su i prisustvovali sastanku, gde su odbili da su oni rekli da su oni počeli samu priču, da će oni da vide kako će to da prođe sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, da oni se ne bi priključili nama. Ali ne znači da neće kasnije, ali očigledno sad evo što se dešava, tek sad nemaju nameru, jer oni u stvari žele da se ovo uruši. Udruženje poljoprivrednih proizvođača iz Subotice koje okuplja ratare, stočare i druge iz Male Bosne, Starog Žednika, Tavankuta, Verušića, Malih Pijaca, neće dozvoliti da dođe do revizije ili eventualnog poništavanja sporazuma. I sve svoje kapacitete uložit će u dalje poboljšanje poljoprivredne klime. Miroslav kaže da je zadovoljan činjenicom što su svojom snagom i odlučnošću izvojevali mnoge mere koje ministri prethodno nisu hteli da uzmu čak ni u razmatranje. Takozvani plavi dizel jedna je od mera koja će konačno biti uvedena i u Srbiji. O tom se priča 12 godina. Ja sam premijerke rekao, ajde nek ne bude i ministru financija Siniša Mali, ajde nek ne bude plavi, nek je zeleni, nek je ljubičasti, kakvo god, samo da je dizel bez akcize. Znači, pošto sva okruženja, čak i Albanija ima, i Kosovo imaju, znači sve zemlje okruženja imaju taj takozvani plavi dizel, a mi ne možemo imati ni zeleni, nikakav. Znači, a to je samo znači za poljoprivredu, a ne za kamione, za aute i za... Znači, samo za poljoprivredu. Nepromišljena prošlogodišnja odluka države o zabrani izvoza žitarica ove godine je stigla na naplatu. Viškovi stoje u lagerima jer niko ne vrši otkup pšenice i kukuruza, a nova žetva je na pragu. 800.000 tona imamo viška pšenice. To nam je vlada izjavila, znači premijerka na prvom sastanku. I da oni ne znaju šta će sad. A kad smo imali priliku da izvezemo, onda su zabranili. Pod izgovorom oni su rekli da su pogrešili, da su oni mislili da je najbolje tako da urade. Ne mogu da utiče na tržište, ali kad treba da se zabrani izvoz, onda mogu. Znači, jako interesantno kako je za 50% pojeftinila pšenica. A još interesantnije kako hleb nije pojeftinio. Znači, on hleb je i dalje 100 dinara, kifle i dalje 50 dinara.
Znači, u prodavnicama ništa nije pojeftinilo za 50%. Nama subvencije da su 500 eura po hektaru, ako bude pšenica 18, 15 ili 18 dinara, mi smo opet u gubitku. Za 18 dinara se ne može proizvesti pšenica. Ako se ima u vidu i činjenice da su ih posljednje tri sezone pratile tropske temperature, a ovog proleća kišoviti dani sa nezapamćenom količinom padavina, zbog kojih im se na biljkama pojavila retka bolest žuta rđa, onda nije teško zaključiti kakvi će im biti prinosi i novčani bilansi. Nezadovoljno dodaje ovaj poznati subotički ratar koji je peta generacija u porodici Matković koja se bavi ratarskom proizvodnjom. Ovo 2014. je zadnji put bilo, mislim da je neki pre 5-7 godina je bilo, 2014. Onda je bio velik napad i znači ta rđa se pojavlja kad je kiša, kišovito proleće. Prošle godine nije bilo takvih problema, jer bilo suša. Biće umanjen prinos pšenice, jer ako ti ne zaštitiš, znači mi smo imali već 3 tretmana protiv bolesti da se odradi. Znači koliko ti to već poskupljuje proizvodnju, znači to ti već umanjuje prinos, jer ti moraš da platiš taj tretman. Ovaj 45-godišnji meštanin Male Bosne, sela nadomak Subotice, koji je broji manje od 1000 stanovnika, kaže da ga čini tužnim prizor koji zatiče prilikom šetnje rodnim selom. Štale su ispražnjene i krave ćemo, kako kaže, uskoro moći da vidimo samo u zoološkim vrtovima. Ulice su opustele, a dečija graja sve ređe se čuje. Očigledno nam fabrike prioritet i izgleda ćemo ići svi u fabrike da radimo. Mi drugog izbora izgleda ne. Idemo preko granice, pa... Znači, ja tako imam utisak da će se tu po svaku cenu da želi da se uništi srpski seljak. Zašto je nama lakše da uvezemo nešto nego da postičemo domaću proizvodnju? Možemo imati planove, ali s obzirom kako, ako ćemo mi stalno biti na ulicama i biti nezadovoljni i da nas proglase da mi želimo da rušimo sistem ili izdajnici, mislim, to nama ne treba u životu. Meni to ne treba, nikom to ne treba. Ali jednostavno, ne treba pojedinac, ovo treba da smo složni, jer kad je sloga može nešto da se reši. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.